Pitajte je, ceo, mogu da te pitam nešto? Pitaj sreće moje, oko moje lepo, pitaj Sony Ericksone moj. E, si ti nevina? Kako nisam sreće moje? Pa znaš, ovi moji drugari pričaju kao, malo me sramota da te pitam. Ma pitaj slobodno. Pa ovi moji drugari pričaju kao, i teteka Čavin da je nevina, i Slađa Blin da je nevina, i Sofija je nevina. Pa bi da te pitam, jesi ti? Ja sam sreća moja. Znaš da smo imali ovaj pregled pre ulaska i veliki šef je odlučio da ove godine samo nevine uđu. Ne one ko onih ranih godina pa uđu razne neke koje su imali po 115 muškaraca. Ove godine, znači, samo mi nevine smo tu. E sad, za ove nove ne znam. Ali mi, znači, koje ove ko sam ti rekla, smo sve nevine. Osim Miljane, koja je imala 312 testova i pokazalo se da je trudna, ona nije. Eto, ljubavi moja. Baš mi je drago. Baš mi je drago, tetejeco.